poštu pozdrava iz jednog Imelmana. Zatim ćemo vas prepustiti, dakle, Rincinom displeju u nekih 10-ak minuta. Forsirani zaokret za ulazak u pravac pod 90 stepeni, koji je upravo sada pravi jednu zanimljivu petlju u uglu na dole. Forsiranog zaokreta sledi petlja pod uglom od 45 stepeni. A posle toga pravo zadovoljstvo penjući valj. Bravo, Rile! Još jednom molimo tatu, Anjinog tatu. Anja Stanković je sa nama na bini da dođe što pre po svoju lepu plavoku devojčicu. Ovo je takozvani brzi valjak. Molimo vas, Anja Stanković na bini, crno-žuti suncobran. Ne možete nas promašiti. Anja se malo uplašila, sve je u redu. Bina se nalazi između jarbola sa zastavama i hangara na sredini stajanke. Anja čeka da neko dođe po nju, molimo vas da što pre to i učinite. Ovo je najbolji deo programa, verujte. Anja Stanković za nama je ovde na bini i traži svog tatu. Molimo Anjinog tatu da što pre dođe ovde kod nas na binu između glavnog tornja kontrole letenja i hangara koja se desne strane. Sada očekujemo brze valjke Miodraga Ristića, zvanog Rić. Za početak jedan spori pozdrav, s leva na desno, s timom. Dovoljno sporo da možete lepo da vidite Ritu, inače je, kao što reče Katarina, neuhvatljiv. Stajni trap je izvođen, dakle ovo je, možemo reći, paradni let. Pozdrav svima vama koji ste na Batajnici na dan kad se obeležava veliki jubilej. Za Ritu je takođe poznato da nas često predstavlja upravo sa ovim avionom van granica naše zemlje i na stranim aeromitingzima, zato mu je avion ovako lepo ukrašen i u bojama naše zastave. Anja Stanković i dalje je na bini, žuto-crni suncobran između jarbola sa zastavama i hangara. Molimo njenog tatu da dođe po nju. Anja Stanković je sa nama. Gledaj, mama, gledaj.
Vidio. Vidi. Da, to se vidi. Posle ovog zaokreta Bravo, Rile. sledi brišući let, a zatim penjući valjak i prevrtanje na, kako se ovo kaže Miloše, kako nas je Rica učio? Penjući valjak, zatim prevrtanje sa stajnim trapom. To. je ono što se jako retko izvodi. Retko se izvodi, a on je vrlo ponosan na ovu figuru koju pravi. Još uvijek je sa nama na bini. Molimo Anjinog tatu da dođe po nju ovde kod nas. Na ovo je Rica izuzetno ponosan, obratite pažnju. Great finale of the solo display of Lieutenant Colonel Miodrag Ristić from the Technical Testing Center here in Batajnica. Great maneuver for the very end before the landing. And a very specific salute from Lieutenant Colonel Ristić. Evo, slekci sada. A sada se proleđe dva. Gledaj, mama. Mislim da bi bilo lepo da ga pozdravimo. Jer je završio. Jedan aplauz za Miodraga Ristića, Ricu. Upravo sledeće. Njegov defile danas, morate priznati, bio fenomenalan. Najbolji. Skrenut ćemo vam naravno pažnju kada Rica dođe i kod nas, moći će da vas pozdravi odavde. Da ne propustite priliku u buduće da ga prepoznate neko.